Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Minecraft preživljavanja. Da, morao sam krenem iz početka jer su se resetirali achievementi. Hoću nešto kažem. Lajkujte, subscribeujte, komentarišite i šerujte klip. Nije moj klip pošto od mog brata je. I lajkujte naravno. Pošto je to zaboravio da kažem. Nisi rekao lajk. A iskreno to ti se radi ovako. Ostavite like, share, subscribe, komentar i recite šta da radimo u sljedećoj epizodi. Da. Ovo me jako zbunilo. Ovo je jako čudno bilo, evo te. Tako. Sad ću odmah da namjestim nešto. Da crafting table. Izvinite, malo štucam jer sad sam jeo, to je stručam. Pa me sad u grlu ostalo to i sa štucam. Da, uglavnom. Ok, isključio sam to. U trećem epizodi ćemo pokazati neki trik u Minecraftu. On će pokazivati, ja ću govoriti kako se zove taj trik i pogledajte, vidjet ćete kako će to izgledati, pa lajkujte isto i kao što je on malo pre rekao sve to i možemo da krenemo tu treću seriju sljedeći put. Da, samo što se ja izgubio. Fail. Ajde, jebote, desi. Ajde. On me jako nervira. Moram da skillam, žao mi je ljudi. Ali sam morao, jer neće se učita. Ok, fail. Tek samo da vidim nešto. Je li to ono mjesto? Da, i ovo. Kilovao se pošto mu je nešto malo bagovalo. Nije mi je bagovalo, nego da, i evo našao je svoju kuću. Tu da ću ja da živim. Evo sad će se spustiti svakako. Tačno na ivicu se spustio. Evo sad ćete vidjeti njegovu kuću kad uđe. Nije baš tako neka, ali dobro je. Treba sad da namesti, sredio je. Kaj si sredio? Sad nisam ništa sredio, pošto sam kuću. Šta? Kuću? Nisam ja namestio kuću, ja sam ušao u selo. Pa sam našao. Ima tu i komšije njegove i tako. O, dijamanti! Našao je 3 dijamanta. Ja se ne vidim. Okej. Nije už. Da, sad idem da pokupim drugi čest. Zaboravio sam što imam jedan problem. Izgubio 3 dijamanta. Nisam izgubio 3 dijamanta. Koliko sam imao? Moram sad sve da uzmem iz početka.
Pošto se kevovao. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tako. I koliko sam imala obsidijana? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nije 8. 7. 2 zla, ne, jedno zlato i 1 metal. Tako. Nije. Jeste. Gdje dijamant? Uzmite 2 dijamanta. Neću. Pokupit će mi. Ko? Ko kad sam ja jedini u ovom? Sve. Samo nego šta si? A treba sam pokrenuti čest. Dobro, kao pokret. Nije kinuo. Nije kinuo, nego je ovaj. Tako. Ako se zbunio, napravit će kako će da. Onaj put smo napravili kao kad je Serbija napravio svoju kuću, tako smo i mi onaj put napravili, ali nismo snimali tada video, ali kad budemo opet snimali taj video, vidjet ćete taj snimak. Da, ovdje ima previše ovih. Ako gledate Muđu i Serbijana. Serbijana nemojte gledati jer me on nervira. I ovdje sam. Dobro, Serbijan više ne snima baš Minecraft, ali počeo Samo sam. Muđe više ne. Muđe ne znam. Pa šta mi kažeš? Serbijan ne snima. Serbijan je uvijek. Serbijan malo Minecraft. Ne. Da pokupimo dalje. Greba. Mrkva. Da, mrkve. A ovdje su mi što. Da, i ovdje su še grebe. Posle ću opet da zasadim. Može krompir, može. Pa da, posle to šargarepu. Kako ja znam ovaj save, da ovdje kod ovoga imam jedan problem, a to je ovo. Sad ćete vidjeti. Ček samo da odem do tog mesta. Čujete? Gdje se čuješ? Blizu je, nije Jako daleko. je blizu, evo ga. A to je ovo, spawner pauka. Ne. Imali smo spawner ovih skeleta. A sad imamo pauka jer je ovo moj save. Tako. Ma daj mi to drvo, bre. I da, zaboravio sam kažem da imam sad ću vam dam seed. Seed od mog save-a vam je Duster. Da. A moj kanal se zove Duster Game. Tako da sad sve znate i sve ste čuli i tako to. Ja gledam još jedno zlato. Čujem. Šesti. Leatherworker. Ovo je bug. Da, ovo je večiti bug. Evo, popravio sam. Popravljeno. Otišao.